Istina da si u Brestu u autobusu puštao kasetu sa nezgodnim sadržajem? Ne, ne. To je bilo puštanje ovde kod nas. Zvezda krene na utakmicu, te 87. 8. Krenemo na utakmicu autobusom u Tuzlu. A pojedini iz rukovodstva su volili, to su te godine možda da malo sad vole da gledaju, tu pojavili se pornići ovi oni. Razjurim se, dva dana sam po gradu tražio da nađem tu kasetu. Mogu nađem to nikad. Nađem i zamenim uložak kasete i stavimo. Krenuli smo, nismo tu izbili negde na posle aerodroma. Sve se oni namestili, postoje oni 4-5 sedišta, prvo sedi u uprava, rukovodstvo, ovo ono, a mi smo već ovamo u drugom delu. I sad čekamo situaciju. Puštaju kasetu i scena sa, ja namestio baš se. I eto, što vidiš, pogledao su se i ovako gledaju desu. I više nikad nisu pustili, onda smo normalno gledali film.